pošteno ću da kažem. Nije, evo ga Filipov. Kako je tančine? Ona njoj postavila pitanje nakon odnosa sa mnom i sa Aleksandrom. Do tog trenutka, Milane, ja veoma dobro znam kad ima orgazam, kad ima. Ja sam prvi koji kaže, nakon odnosa sa mnom i sa Aleksandrom, ona je doživala možda dva orgazma. Max, dva. Ovo ostalo, ja ti iskreno kažem. Da li to njena blokada u glavi, da li to ta neka bol, to nešto što ona ne može prevaziđe, to što nju možda smeta. Ne, dok je bilo do odnosa s njom, bilo je svega, bilo je po tri puta. Vidi, Milani, ja kad znam. E sada, vidi, hoću da kažem, Milani, a ona se bavi tim, i onda ona meni dođe prva i kaže, a jebi ga, znaš da sam to iz afekta, moram te ja bolo. Meni je isto to rekla posle Aleksandra da bi tako bilo. Hvala lijepo, Nevena! Hvala lijepo, Nevena! Znači, Milani! Ja sam nas uvrijeđa zbog toga! Danas razkriju počuva tatole! To je tvoj problem! To je tvoj problem! Pa tako, u tom trenutku ja imam generalno taj problem, eto, to je materno lepo, ja to se prezim. Istina da, da mu nije funkcija. Pa što je ono govorio, onda ne moje od toga, ako to nije dao. Ne, to je samo što se ja vraćala, kad sam rekla, da je samo samo pravo bilo ono na pitanjima. I u sve to je ono, ona je pitala mene to. Ja stvarno imam to u sebi, tu neku crtu, tako i prijateljima. Neka pozdrav, tako da ovo svaki svaki, ne, nije to tako. Znači, još jedan deman, zašto nije tako, Milane? Da nije to kako treba, ne se ta mača toko ludo, ludo da ljudi u meni. Što ovaj priča, čovjek? Jel on je za letvom po glavi, majke? Letvom po glavi. Jel se zaljubio moje kumanje, Jelani? Moje kumanje? A ja rekao i za tu haljinu. Isto da. Nema problema. Ovoj haljini ništa ne stvari. Ne može po mome, neće. Ovoj haljini ništa ne može po mome. A ja normalne stvari govorim. Evo ja sad sjedim i razmišljam o stvarima koje si ti rekao. Sad sjedim i razmišljam. Pretjerao si. Imaćeš vremena da razmišljaš 5 mjeseci. Pretjerao? Ne, neću imati vremena. Ja neću biti ovdje. Ko te jebe? Ja neću biti ovdje. Ti stvarno misliš da ću ja sjediti ovdje trpiti tvoj teror ili bilo šta? Joci, obratite, a uvredu neš dobiti jednu za svoj. Ja sam dobila uvrede od tebe večeras dovoljno za života. I prethodne uvrede. I dok mi prolaze slike iz glava kako si našu zajedničku hranu dijelio dok sam ja odlazila tamo u suzama u pola emisije da plačem u krevetu dok si ti sjedio i jeo. Kupi vibrator, nakači na zidu i udri. I neću više. I dok si mi govorio kao ideš sa mnom, neće biti ovo i ono, majde, doviđenja, prijatelj. Ja tu kao sjedim, kao debil, kao razmišljam ja o svojim greškama. Kakve si ti greške imao prema meni? Nemoj da dižeš glas na mene. Kakve si ti greške imao prema meni? Ja sam ti rekao, pusti. I opet ja kao ja, važno kao ja ću se promijeniti. Kakve si ti greške imala prema cijelom svijetu dok sam ti ja govorio, molim te, nemoj. Ja sam imala prema cijelom svijetu, nisam imala prema tebi ni jednu grešku. Kao manipulacija, ti si nekog anđelu kao za ruku, za usta. Ma joj, vidi, znam ja sve u tančine. A ti nisi, a ti nisi, ti nisi sa tim svojim pogledima. A Viktorija, jesi li ti se ovdje 5 dana se raspravljaš o tebi? Ko tebe jebe? Evo, ko tebe jebe? I da će ljudi sad polaviti će sad da kaže sad ovo Viktorija nije i neće biti. Ne, a ti si pametan. Hvala Bogu, pa nije, niko i neće biti. A sad ćemo Dalilu staru, opet vraćam polo. Ne, nećemo, Dalila neće biti ovdje. Dalila neće biti ovdje, nećeš imati ovdje ništa. Ne, vidiš manipulaciju. Nećeš biti ovdje da me ti maltretiraš, mučiš i sve ostalo što planiraš da radiš. Ja ti to sad želiš da radiš. Double deckov i ostale stvari, znaš. Kao vidjet ćeš ti kao ko sam ja. Ne, to si ti. To si ti. Ti si prišao meni zbog sebe, ne zbog mene. To je definitivno više tako. Više zbog tebe. Ne, više ja zbog sebe. Ja sam sa sobom grižu više savjest. Više zbog sebe. Ne, ne, ne. Nego ti je bilo lako. Dosadno. Znaš, s kim ovdje? Koga? Koga? S kim se poljubiti? Koga zagrliti? Viš kako mišljenje imaš to o meni. To je tvoje. Eto, to vidiš. Je tvoje. Ne, kako mišljenje ti mišljenje imaš o meni? Ja sam vidio na ko... Ja sam htjela zbog tebe sve, ja sam ti to rekla. Ti misliš da ja sada, nešto krijem? Kada, nešto što pričam, nešto što pričam ispod jorgana da trebam da krijem ovdje. Zaboli me baš dupe da krijem bilo šta. Bole me kurac. Boli mene kurac. Ja s tebi mene rekao boli večeras, kurac. Šta da ne radiš sve ove ja dane ti. Ja sam tebi isto rekla. Prvo nemoj da dižeš glas na mene. Ja sam tebi isto rekla, ti dižeš glas na mene. Ja ne dižem. Ti vrlo dobro znaš šta si meni radio. Vrlo dobro znaš šta si meni radio.
Kada? Šta kada? Kada? Šta kada? Kada? Šta kada? Svi predodnih ovih mjeseci, svi predodnih dana. Na mjeseci, da. Ja živim da. U sadašnjem vremenu, večeras. Šta sam ja sve za tebe uradila? Šta si ti uradio za mene ovih dana? Ovakve stvari ko večeras si radila. Šta si ti uradio za mene ovih dana? Šta si uradio za mene? Branio me jednu noć. I rekao mi da čutim, ja čutala. Da, ništa nisam napravio, ništa. Šta si uradio? Ništa, ništa. Šta si uradio? Ništa. Šta si uradio? Evo, izvini za svo ovo mučenje ovih 7 dana. Ja sam kriv za ovo večeras. Mi smo ovakvi, mi smo prijatelji, mi smo drugari, mi smo ovo, mi smo ono. I ja kao sve kao važi, kao sve prihvatam, znaš. I onda meni dobacuju kao, Bož mi se Dalila poljubila kao da je neko prijatelj. Sve si u pravu. Da se to Dalila ljubi s drugovima. Sve si u pravu. Sve si u pravu. Evo, sve si u pravu. Izvini za ono prije. Za ono još prije, evo, izvini, ti, za ovo sad. Izvini ti što sam ušla u vezu s tobom. Okay. Izvini, ma daj, vraćaš se na nebitne stvari. Što sam ušla u vezu ovih s tobom. 7 dana. Izvini ti što te nisam uvredila. Izvini što sam te uvredila onda kad evo, si ti mene uvredio. Priča, izvini za sve ovo što se desilo večeras. Evo, za sve izvini. Hvala i za sve si u pravu. Doviđenja. Pazi da ti pička ne ispadne po putu iz te hajde. Ja ću gledat kad izađem, da se čukam, samo, da se čukam protiv ima da ga napopam, ko?